Pomaže Bog, dragi đaci, trećaci. Evo nas na još jednom času verske nastave. Danas pričamo o krstu. Nešto što smo pričali prethodnih časova bila je opet glavna tema našeg spasenja, liturgija, i pričali smo o tom okupljanju Božje porodice i bio je naslov od jedinica 1, pričali smo o preobražaju. Eto, pošto nam se približava taj praznik nad praznicima, ove nedelje ulazimo u taj veliki časni vaskršnji post koji traje 7 nedelja, u stvari traje 6 nedelja, poslednja nedelja je nedelja Hristovih stradanja i pripremamo se za slavno Hristovo vaskrsenje, u stvari praznik nad praznicima i njegovu pobedu nad svim neprijateljima, odnosno nad najvećim čovekom neprijateljem, nad smrću. U toku crkvene godine ovo je možda najvažniji period za naše spasenje. Ja bih voleo, eto, vi ste još uvek prilično mali, ali eto, možete sa roditeljima, s bakama da se trudite, da dolazite u crkvu i u toku nedelje, ne samo nedeljom ili subotom, i da vidite kakva je ta atmosfera koja vlada u toku tog vaskršnjeg časnog posta. Ono što je bitno, u sredini tog vaskršnjeg posta u crkvu se iznosi krst. Krst je stvarno sila i znamenje i on je znak naše pobede i potpore. Tako je to od kada je Hristos vaskrsao i na pre toga, 3 dana pre toga bio raspet na krstu. Ali moramo imati u vidu da kada je naš Gospod koji je svesilan, svemoguć, potpuna ljubav, čistota, istina i pravda, njega su tadašnji ljudi koji nisu bili dobri razapeli na krst i samo su na krst bili razapinjani oni koji su stvarno bili, da kažem, zločinci i bili prezreni od društva. Nisu ga prepoznali ljudi zato što nisu mogli da razumeju taj veliki preobražaj. A preobražaj se desio 3 dana kasnije kada je Hristos vaskrsao. Eto, i mi danas učestvujemo u toj tajni, ne možemo da objasnimo kako se desilo Hristovo vaskrsenje, a tek nam je teško da shvatimo kako će izgledati njegov drugi dolazak i to opšte vaskrsenje iz mrtvih. Nije naše da to razumemo, naše je da verujemo i da učestvujemo u tajni Hristovog spasenja, a to na prvom mestu jeste liturgija. Kada pričamo o krstu, znači, on jeste bio strašan u ono vreme, ali Hristos je potpuno promenio njegovu ulogu. I kada crkva u vaskršnjem postu iznosi krst u toj takozvanoj krstopoklonoj nedelji, pošto je vaskršnji post putovanje koje traje prema Vaskrsu, koje traje 7 nedelja, na sredini vaskršnjeg posta iznosi se krst i on biva nama pomoć u tim naporima, jer u postu se trudimo da se uzdržavamo od neke hrane, da budemo bolji ljudi, da činimo dobra dela. Biva tad i nekih iskušenja, ali eto, Bog nam daje potporu i daje nam krst. Krst je za nas postao sila, znamenje pobede, i on jeste i znamenje ljubavi. Nije zgoreg, možda smo pominjali na prethodnim časovima, kako je to simbol Hristove ljubavi krst. Pa eto, kad bi ja sad ovako raširio ruke i napravio znak krsta, ovaj vertikalni deo mog tela označavao bi prvu Božju zapovest, a to je ljubav prema Bogu, a ovaj horizontalni položeni deo mog tela, ovako raširene ruke, bi označavala ljubav prema ljudima. Znači, te dve Hristove zapovesti, ljubavi prema Bogu i prema ljudima, ovako kad ih presečimo, one čine znak krsta. A i tako isto kada stavimo krst, kamo lepe sreće, kao i naš Gospod, god je tu se vidi njegovo stradanje, pokazuje se ljubav, on tim svojim položajem grli ceo svet. Inače, nositi svoj krst, mnogim ljudima deluje teško da čuju te reči. Šta znači nositi svoj krst? Pa eto, i sami ste upoznali, ako imate tu 10 godina života, da život na zemlji nije raj i da mi raj zaslužujemo kroz određeno, da kažem, trpljenje određenih iskušenja i nekih vrsta stradanja koja nikog ne mogu da mimoiđu. Možda je najveća prevara onih koji misle da na zemlji će neprestano uživati ili da će na zemlji neprestano trajati, to je jednostavno laž, život je prolazan. I ne samo što je prolazan na zemlji, nego je prožet. Znači, nije samo, ima i lepih i dobrih stvari, ali postoje i stvari koje nisu lepe. I ako bi hteli da nam život na zemlji bude i lepši i bolji i smisleniji i radosniji, upravo krst nas na to podseća.
treba se moliti Bogu, treba biti u zajednici s njim i onda će se ispuniti one reči, a sve što nama Gospod kaže, on sve što kaže, on ispunjava u trenutku, kaže tražite carstvo Božije i pravde njegove i sve ostalo će vam se dodati. To znači nositi svoj krst, spoznati svoje nemoći i ono što nam je Gospod dao, znamo, i ako nam je nekad teško, da on nikad nam ne daje teret koji mi ne možemo da nosimo. Sve što u životu ima neku, da kažem, dobar kraj ili neki uspeh koji se postiže, prethodi mu napor. Ono što je skončano sa tajnom krsta i tog preobražaja, to je ono po čemu se hrišćani razlikuju od drugih ljudi, a mislim da biti čovek upravo, ne samo hrišćan, nego biti čovek znači praštati. Da su Adam i Eva imali snage da zamole za oproštaj u raju, ostali bi u raju. Oni umjesto da oproste, da traže oproštaj od Boga, počeli su da optužuju jedno drugo, prebacuju krivicu. Krst nas podsjeća isto i na praštanje. Naš Gospod je na krstu, na sam dan stradanja, na Veliki petak, molio se za sve ljude koji su ga razapeli, rekao je, oče, nemoj da im uračunaš ovu greh, oprosti im, oče, jer ne znaju šta rade. Tako Bog Otac vidi i nas sad, sve ljude, svih vremena, On nama na prvom mestu prašta, trebali bi mi da praštamo jedni drugima. I to jeste možda jedna od dubljih simbolika krsta. Mnogo je važno da praštamo kogo god nekad delovalo nemoguće, ako nas neko povredi, uvredi, kako mu oprostiti, deluje, to treba, velika je sila u praštanju. Eto, naš Gospod svima prašta i praštajući mi ličimo na njega i dobijamo ogromnu utehu i snagu. Snaga je velika u praštanju, snaga je velika u podnošenju krsta. Ispričat ću vam sad jednu priču koja se desila pre par desetina godina u Srbiji, u jednom manastiru koji se i danas postoji, zove se Ćelije. Tamo se nalaze mošti jednog čoveka koji sad tamo počiva, živeo je, eto, ja sam imao 8 godina kad se on upokojio, zvao se otac Justin, sveti Justin Popović Ćelijski, veliki učitelj i svetitelj naše crkve. Ovu priču izgovorio i prepričao jedan njegov vrlo, vrlo blistav učenik, episkop Atanasije Jevtić, koji je to pre par dana otišao s ovog sveta, otišao u Carstvo Božije, isto čovek svetog života, i on je ovu priču pričao, desio se u manastiru Ćelije. Poučna je i za ljude koji su živjeli u manastir, za vas, dečicu, poučna je i za nas starije. Kaže da je tada, dok je otac Justin, on je mnogo se molio Bogu, služio je liturgiju svaki dan, mnogo je pisao, velika dela je ostavio, a istovremeno je bio duhovnik mnogim ljudima i bio je duhovnik tim monahinjama koje su živjeli u manastiru. Slušale su ga, čuvale su ga, ali on je i slušao i njihove ispovesti, bio im je učitelj, pa su ga zvali Ava. Na grčkom Ava znači učitelj. I kako biva život u manastiru? Svaki monah ili monahinja ima neka svoja poslušanja. I tu je bila jedna mlada monahinja, zvala se Paraskeva. Njeno poslušanje je bilo da brine o stoci i brinula je o kravama, čistila im je štalu, vodila ih je na ispašu, donosila seno, muzla je mleko od tih krava. I taj posao je radio, to svoje poslušanje je radila stvarno sa ljubavlju, jer jedna od glavnih odlika života u manastiru je da se sluša bez pogovora. Mi danas bi možda neki rekli, jao, gde ja da radim, u štali, mnoga deca nisu ni videla krave, nisu bila tamo, nije to sigurno ni prijatno, ali ona je to radila iz ljubavi i iz, znači, poslušanja i osjećala je veliku radost. Kako je vreme prolazilo, posle jedno par godina tog njenog poslušanja, u manastir je došao jedan čovek i poklonio je na dar jednog psića, jednog šarplaninca koji je bio star par meseci. Za taj neki pseći uzrast, to je kao neki nivo neke bebe koja ima možda 2-3 godine i bio je onako vrlo simpatičan, drag, mali i on je stvarno uživao u toj manastirskoj atmosferi. Svi su ga pazili, hranili, ali on je bio onako mali pas koji je volao i da se igra. I eto, najzanimljivije mu je bilo da uđe u štalu. Vrlo su mu bila simpatična tela i krave i on je vrlo često ulazio u štalu i često je pratio ovu monahinju Paraskevu, pa je znao da se tu negde vrda oko nje, da je nekad onako malo povuče za onu njenu monašku haljinu, da proba da se provuče kroz noge, i to njoj je bilo simpatično jedno vreme, posle je počelo da je nervira.
počeo je pas da je smeta, zašto on tu tako non-stop je oko nje, sve više i više počeo da nervira i desilo se jednog dana da je on tako ušao u štalu i počeo da vuče krave za rep, to je radio i telad, on ima manje rep i ona mi tako vukao jednu kravu i ona je u trenutku htjela da se odbrani, dok je mati Paraskeva, monahinja, muzla mleko te krave, ona se tako ritnula, tako da je prolila mleko. E, što bi mi danas rekli, monahinji Paraskevi je pukao film, ona je ustala, uzela jedan štap i onako malog psića koga su zvali, eto je bio mu ime, ime mu je bilo Tigar, uzela i dobro ga pretukla. Prestao je od tad Tigar da je smeta, iscvileo se, sklonio se, prošlo je to par meseci, psi rastu mnogo brže nego ljudi, pogotovo u Šarplaninci, on je za jedno par meseci postao jedan ozbiljan pas. Čuvao je manastir, znate, Šarplaninci su vrlo pouzdani, svi psi su jako verni, ovo je pas čuvar i onako bio je velik i opasan, lajao je na sve nepoznate, stvarno je bio čuvar manastira, i dalje su ga svi volili i poštovali, on više nije bio beba. I nekim, da kažem, kao zakonom Božjim prirodnim, koja to ima i kod pasa, ima kod nas ljudi, on je zapamtio ono što je Paraskeva njemu uradila i kako je to pokazivo. Kad god bi se Paraskeva pojavila, on bi lajao na nju. Često bi režao, isto tako. Pokazivao je onako baš netrpeljivost i neprijateljstvo prema Paraskevi. Ona je to... nije razmišljala, vladila je svoje poslušanje, međutim, počela je da primećuje i malo je već počela da ga se plaši. I posle jedno par nedelja, on je toliko, kad mu se ona približila, bio onako razgoropadio se, tako da je čak i ujeo je onako malo, ne previše, ali ujeo je za nogu monahinju Paraskevu. Ona je već bila prilično uznemirena, otišla je da pita za blagoslov i pouku svog učitelja, oca Justina, i on joj je, zamislite, rekao da ide da klekne pred Tigra, da napravi jedan veliki poklon i da ga zamoli za oproštaj. Rekao sam, u manastiru nema mnogo razmišljenja, sluša se ono što kaže duhovni otac ili iguman ili igumanija. Ona je bila u sebi jako začuđena kako ona da moli jedno biće, jednog psa za oproštaj, ali bila je šokirana, ali ipak je to uradila. Prišla je Tigru, smogla je snage i hrabrosti, on je onako malo lajao i režao, ali je osetio da prilazi kao prijatelj. I ona je stvarno napravila taj veliki poklon i glasno izgovorila i rekla je oprosti Tigre. Zamolila ga je za oproštaj. I desilo se sledeće. Tigar je prestao da reži, prestao da laje, nije više dio Paraskevu. Nisu ni sad neki postali sjajni prijatelji, više Tigar nije ni bio tako mlad pas, on je izvršavao svoje poslušanje, bio je čuvar manastira, ali na ovu monahinju nikad više nije podigao, da kažem, glas lajući i nikad je više nije ni povredio, čak i par puta se pokazao i prema njoj zaštitnički. Znači, eto, na ovom času da se podsjetimo, znači, sile krsta, podsjetili smo se i sile praštanja. Ima ta nedelja pred početak Vaskršnjeg posta, zove se nedelja praštanja i stvarno jedan od glavnih uslova da bi bili u zajednici s Bogom je da oprostimo jedni drugima. To je možda i jedina prepreka za pričešće ako nekom nismo oprostili. Drugo je to ako možda nismo svesni pa ne praštamo, ali ako svesno nećemo da praštamo, onda to stvarno nije dobro. Eto, praštajmo, krstimo se, trpimo ono što na nas naiđe i radujemo se što je tako, jer kroz krst je nama došlo isceljenje i spasenje i kroz stradanje Hristova nam je došlo oproštaj od Boga, tako da mi onda praštamo jedni drugima kad je nama Bog u Hristu svima sve oprostio. Živi bili, do skorog viđenja i blagosloveni.